Poštovani gledalci, dobar vam dan. Vi ste u novom podcastu Infobrajski. Htjela sam da kažem pauk, nosi opakom ti auto, ako ne reći. Vi ste u podcastu Infobrajski, zemite zbog ovih malih tehničkih problema. Danas naša priča o političkoj korupciji. Moje ime je Saša Stojković, ja sam urednik Infobrajskih. A sa nama je danas i Siniša Janković iz Udruženja građana Kareja Hispancio, inače autor knjige koja se zove Oči u oči sa političkom korupcijom, a koji su, čiju su promociju Vranjanci mogli da vide u četvrtak od 12 sati u medijskom skloništu, gde se inače mi sada nalazimo. Najprije da poželimo dobrodošlicu gospodinu Jankoviću u Vranje. Nadam se da se prijatno osjećate ovde sa nama i posle ovog razgovora koji smo imali, koji je, čini mi se, bio vrlo sadržajan, sa ozbiljnim ljudima smo pričali o ozbiljnim temama. A gospodin Janković je, to mi morate verovati na reč, a to ćete se vrlo brzo i uveriti, dakle, jedan izuzetan sagovornik koji mnogo zna o materiji o kojoj pričam. Da ja ne pričam mnogo, da prepuštimo reč gospodinu Jankoviću, ali knjiga Oči u oči sa političkom korupcijom odnosi se na radnu grupu vlade Srbije koja je formirana 2012. godine, a koja se bavila spornim privatizacijom, sa spornih 24 privatizacije. To je bila tema u ovom društvu veoma ozbiljna. I ona će očigledno da ima ozbiljne konsekvence na našu stvarnost, pa i na ovu najaktuelnu. Da kažemo da naš podcast podržava European Endowment for Democracy, ili kako bi mi rekli EED, a da je ova knjiga gospodina Jankovića deo projekta koji je on uradio zajedno sa Fondacijom za otvoreno društvo Srbije. U Vranju je danas ova knjiga promovisana po 19. put. Gospodin Janković ide kroz čitavu Srbiju, pa bi ga ja zamolio da razgovor počnemo najpred tim iskustvima. Kako je to po Srbiji? Imate li problema? Ima li interesovanja? Pita li narod nešto? Da li ga nešto zanima? Hvala vama, gospodine Stojkoviću. Hvala Vranjskim. Hvala Vranjancima. Znači, ja sam u mom Vranju, u kome srce brže puca, a disanje je malo otežanije, obzirom da sam rođeni Vranjanac i da me mnogo uspomena veže za detinjstvo koje sam provodio u Vranju. Sticaj okolnosti, hteo da ovo dođe kao šlag na tortu, praktično poslednja promocija, da zaokruži ovu priču. Interesovanja ima. Ima interesovanja i dokaz tome je upravo ova knjiga na kojoj se vidi da je drugo izdanje, jer prvo izdanje je urađeno od strane, znači kao što smo rekli malo pre, u stvari kako ste vi rekli, Fondacija za otvoreno društvo Srbije je podržala projekat i ona je finansirala prvo izdanje 500 primjeraka koje je praktično na samom početku izazvalo veliku pažnju i skoro celo je bilo razgrabljeno. Ostane samo jedan mali broj za buduće promocije, morali smo da izađemo sa komercijalnim izdanjem. Da ne pričam ja sad te komercijalne aspekte, one nisu bitni za ovo, svakako koga to zanima će to lako saznati. Tako da interesovanje ima, reći ću primer, prošle nedelje smo bili u Kragujevcu i u Čačku, ja sam izbrojao nekom pretragom na internetu, 26 lokalnih medija su objavili informacije o tome. Naravno, to je dobrim delom zahvaljujući Beti koja je objavila svoju informaciju, pa su onda preneli to neki drugi portali. Tako da, kažem, mogao sam da napišem knjigu koja bi dobila Nobelovu nagradu, ali bez medija ona je nula. Znači, niko ne bi znao za nju. Ovde, ipak sada, najveća zahvalnost dugujem lokalnim medijima koje su stvarno podržali sve promocije gde smo god imali. Koliko god je medijski prostor u Srbiji zatvoren, naravno, nama su nedostupni takozvani mediji sa nacionalnom frekvencijom, da se to tako kaže,
ovaj, ti neki državni mediji, oni su na apsolutno zatvoreni, ali vidite zanimljivost. Mene su dva takva medija kontaktirali novinari, i to kad me kontaktirao novinar, kad mi je rekao iz kog medija zove, znači, baro sam se začudio, odakle tako interesovanje, sa ogradom da verovatno neće moći ništa da objave, ali će pokušati da nešto, naravno, nema reći o tome, ali ja pre svega u svom Pančevu, u kome živim, je to skoro ceo život, nisam praćen od tih medija drugih, ali u Pančevu ima 4 nezavisna portala koji su to pratili. Znači, interesovanje postoji, s tim da su nam pomoć, da kažem, asistenciju, učestvovali u promociji sa nama, pružili lokalni mediji i nevladine organizacije, i da smo samo u Novom Pazaru imali dostupan javni prostor. Ni u jednom drugom gradu, počeši od Pančeva i Beograda, javni prostor za ovu knjigu nije bio dostupan. To je bilo rečeno direktno i otvoreno, čak ljudi koje ja nikada nisam video, verovatno ih nikada više ni neću, ni uopšte neću vidjeti u životu, u korespondenciji putem maila pišu, znači čak ostavljaju pisani trag, da kažu: gospodin Janković, izvinjavam se što nismo u mogućnosti da podržimo knjigu zbog njenog naslova i sadržaja, iako mi to kao ljudi podržavamo, u ovom trenutku nama bi to nanelo neprocenjivu štetu, što ja apsolutno razumem. Znači, interesovanje postoji, ali nekako iza uma. Neki moji prijatelji, lični prijatelji su rekli, znači, izvini, ja ne mogu da ti dođem, da neko ne bi me vidio i tako dalje. Znači, knjiga koja plaši, ili knjiga od koje se Srbije boji. Dobro da sada ja ne bih zaista ulazio u samo sadržaj knjige više bih ostao po ivicama, jer je kratko vreme da ozbiljnije o tome pričamo, ali ja bih teo da sad vi napravite jednu, da kažem, upoređenje. Dakle, radna grupa koja se bavila 2,5 godine, koliko već, spornim privatizacijama, formirana je po dolasku Srpske napredne stranke na vlast 2012. godine, gde je ta stranka, dakle, pokazivala ozbiljne namere da se obračunava sa korupcijom. U tom smislu, SNS, a pre svega sadašnji predsednik Vučić, dakle, i dojahali do vlasti, jer su se odmah na početku su gledalci to pamte, dakle, uhapsili vlasnika Delte Miškovića, i time pokazali da su ozbiljno rešeni da se bave korupciju. Danas, juče, dakle, predsednik Vučić je obznanio da se Srbija nalazi u ratu sa mafijom, dakle, sa nekom određenom vrstom kriminaliteta, ali osim tih najava koje su veoma zgodne za javnost, za prosječnog glasača, dakle, između toga formiranja radne grupe i ove najnovije borbe protiv najnovijih kriminala, dakle, postoji jedna velika rupa u kojoj je stalo čak i gašenje radne grupe, i to zvanično. E sada, na koji način vi kao veoma dobro upućen čovjek u tu priču posmatrate tu stvar? Dakle, kada govorite o političkoj korupciji, možemo da, vaša knjiga naravno o tome ne govori, ali možemo govoriti o tome kako političari korumpiraju narod, i s druge strane narod korumpira političare, dakle, svojim željama na koje politika samo odgovara, praktično na sobstveni način. Da li ste odličan prikaz. Znači, ja bih podsjetio vaše gledalce na vreme 2012. godine. Pre 8 godina, malo davno, sva sam se izrašao. Ali da se samo malo poprisete. 2012. godine, početkom, imamo raspisane izbore i prethodnu vlast. Tada imamo jako živu aktivnost Evropske komisije, Evropske unije, koja postavlja pitanje tadašnje vlasti šta je sa 24 spornih privatizacija. Znači, oni ne govore o broju, oni govore samo o spornih privatizacijama i navode nekih 15-16, ni ne bitno. Ja bih rekao da je Evropska unija tada zakasnila. Ona je to trebala da traži mnogo aktivnije i mnogo zbiljnije, mnogo ranije. Tada, tražeći nešto od vlasti na par mjeseca pred izbora, bilo je nemoguće sve i da je to tadašnja vlast tela da uradi. Bilo je nemoguće da ona to uradi. Naravno, ona to i nije želela da uradi iz nekih raznih razloga,
ja sam malo opisao i to u uvodnom delu, jer politička korupcija nije tapija i nije vlasništvo samo aktualne vlasti. Ona je vezana za vlast, a uvijek je neka vlast. Znači i bit će vlast, i bila je vlast, i uvijek je neka vlast. Ona je vezana za vlast. Samo što ona ima različite imena. Imali smo tada i opoziciju koja je sada na vlasti. Opoziciji, naravno, apsolutno sve je dozvoljeno i ona je obećavala, pre svega, borbu protiv kriminala i korupcije. To je krajnji neakademski izraz, ali da ne ulazimo u to. Narod je otprilike poverovao i očigledno dao šansu tadašnjoj opoziciji koja je postala vlast. Jedna od prvih mera koje je ona preduzela bilo je formiranje radne grupe za 24 sporne privatizacije, tada je utvrđeno da ih je 24. Kad je prošlo neko vreme, ja sam to malo analizirao i pogledao, i moj utisak je da vlast nikad nije bila iskrena u svojim namerama da se obračuna sa političkom korupcijom. Nikada nije bila iskrena. Mali dokaz, 24 privatizacije. A koja je 25? Znači, neko je pravio neki spisak. A nije samo 24 se njih rodilo, bilo ih je više. Znači, na promocijom sam imao pitanje, gde je privatizacija 25? Pa ne znam. Pa kaže čovjek, ja znam. I onda kaže, to je Gomero. I onda priča ono o toj privatizaciji, ja slušam, ja je ne znam. Ja kažem, ona nije trebalo bude 25, ona je trebalo bude 6. Zašto nije tu? A ko je 27? Ko je 28? Ko je 30? Znači, neko je tu se zaigrao od samog početka, pa je birao nešto. Drugo, znači kako je formirana radna grupa, ja sam bio njen član i meni godi da sam jedan od najboljih inspektora. Međutim, nama je rečeno da smo odabrani, daleko od toga da smo bili odabrani. Ja i pišem o tome i kažem da je embrion propasti, da je klica propasti ugrađena u embrion radne grupe, u samo njenom sačeći. I tu ima čak jedan razgovor. Kada jedan od rukovodioca kaže, ej, odaberi tim za radnu grupu koji ide, ovaj ga pita kako je odabera najbolje, on kaže, razblaži malo. Znači, kako pravimo fudbalsku reprezentaciju? Biramo golmana. Pa biramo golmana koji na svakoj utakmici prima 2-3 gola, jer onaj koji ne primi gol na 5 utakmica. Pa kako biramo centarfora koji daje gol na svakoj utakmici, jer onaj koji da gol jedan put godišnje? Pa kako biramo najbolji inspektore? Pa znamo koji su najbolji inspektori, isto kao što znamo koji je najbolji lekar, i automehaničar, i stomatolog, isto tako znamo. Ali znamo kad treba da razblažimo, znači razblaži malo. Međutim, mi smo trebali da pružimo neke rezultate. I to ste odlično učili. Jer imali smo sljedeći izbore već za 2 godine, 2014. početkom. Imali smo novi izbori. Ti novi izbori su bili u vremenu kada je ocenjeno na bazi ankete javnog mnjenja da nikad veće poverenje naroda u policiju nije bilo nego tada. Poverenje u policiju, crtica u vlast. I vlast je to iskoristila. I dobila je 50+1%. Do tada radna grupa nije mogla da bude rasformirana, ali su davno počeli da se podmeću klipovi točkove, da budemo minimizirani, da budemo stopirani, da budemo obstruisani, do toga da budemo prebačeni u neke sporene kancelarije, u neki nus prostor, da nam se uzimaju službena vozila, da nam se ne daju nalozi da, za upotrebu službenih automobila, znači i tako dalje. Sve do toga da smo se mi borili da odbranimo neodbranimo i da uradimo nemoguće i da na Titaniku koji tone vi spašavate još jedan tanjer da se ne razbije. Čemu? Ceo Titanik tone. Ali mi smo bukvalno spašavali još jedan tanjer da se ne razbije. I radna grupa je ukinuta, ne iz tih razloga koji su rečeni, nego da bi se ukinuli predmeti. Prema tome, ja mogu da kažem, moj utisak je da iskrena volja da se vlast obračuna sa političkom korupcijom nikad nije postojala i da je korupcija, politička korupcija, posebno nakon ukidanja radne grupe, dostigla visine koje nije ni sanjala da će doseći. I o tome bi sad mnogo moglo da se priča, ali samo još jedan mali pokazatelj. Znači, uđete u društvene mreže, uđete u javno mnjenje, uđete u medije i uđete u tome kako ljudi koji imaju kritički stav posmatraju javnost i borbu protiv korupcije. I onda pričaju. Krušik, Ivanjica i ko je šta. Sava Mala i ne znam šta. 24 spolne privatizacije. Svi su zabrali. Znači, politička korupcija je postigla svoj cilj. I ona nam je jako zahvalna. Ona nam je jako zahvalna. Hoćete li govoriti da vrlo kratko pomenete neki od imena spornih privatizacija? Dakle, osim Azotare, a pretpostavljam to Hip Pančeva, da? Da, Azotare iz Pančeva, dakle, kojim se vi direktno bavite jer ste iz Pančeva, pa vam je to, pretpostavljam, bio glavni posao. Dakle, o kome se još od zvučnih imena radi?
Mi iz Pančeva smo zadužili predmet privatizacije Zotera, radne grupe za spolne privatizacije. Međutim, ko pročita knjigu ili ko se malo seti ili ko malo pregleda medije iz tog vremena, vidjet će da smo mi hapsili ljude samo za džubrivo. Da smo tu imali velike rezultate i ja ne govorim o dobrim rezultatima, oni su nesporni, ali kad je pitanje privatizacija Zotera, vi ni u jednom izveštaju nemate, ni u jednoj priči nemate da je podneta krivična prijava za privatizaciju, niti da je, postupak privatizacije rešen na bilo koji način, nema krivičnog dela, ništa nije dokazano, podnijeti izveštaj, bilo šta. Nego Azotara imamo broj uhapšenih. Znači, zamena teza neverovatna. Neverovatna zamena teza. E sad, jesmo li proveravali mi uopšte Azotara? Pa jesmo, ja sam to i upisao u knjizi. Pa i upravo je to jedan od predmeta zbog koga ja znam, je radna grupa rasformirana, da taj predmet ne bi bio realizovan do kraja. Zatim, mi smo iz Azotara morali da uđemo u Srbijagas, u drugo preduzeće. Ali to je vezano apsolutno za... Poslovno, da. Poslovno vezano. Znači, jedina sirovina od koje se pravi što su đubrivo i gas. Jedina. Dobavljač jedini Srbijagas. Preduzeće nekima vrlo zanimljivo, nekima apsolutno nezanimljivo, ali jedna činjenica. To preduzeće duguje. Ima gubitak. 1 milijardu evra. Da li znaju građani šta znači 1 milijarda evra? Znači, to je ogroman novac. Takođe opisano u tome kako smo se borili s tim. Republičke robne rezerve su vezane za to zato što je dobar deo distribucije đubriva tog raznog više preko toga i to je takođe taj deo jedne strukture neke koja je bila povezana. Takođe i te provere koje smo radili sa time. Zatim, kada govorimo o tom đubrivu, sad stiče se utisak da sama Azotara prometovala regresivno na đubrivo. Pa nije, čak šta više. Azotara nije bila ni najveći prometnik regresivnog đubriva. Bilo je veći kod njih. Pa gde su oni? Jesmo provjeravali? Jesmo zaboravili? Nismo videli? Ne, videli smo, provjeravali smo. Došli smo do samog kraja. Ali je radna grupa rasformirana između ostalog i zbog toga. To je neki deo predmeta koji su urađeni samo vezano za ovaj naš jedan mali tim. A od ovih drugih privatizacija, da, naravno, najpoznatija privatizacija vezana za gospodina Miškovića, to su putarska preduzeća, zatim za drugog bivšeg ministra koji je bio uhapšen, gospodin Bubalo, takođe predmet optički kabel koji nije privatizacija, koji je vezan za bivšeg ministra gospodina Gulića, bile su u obradi privatizacije vezana za gospodina Beka i to je tad bilo jako mnogo u medijima. Gospodin Dikić je sam, znači da ja ne kažem da li on bio u MUP-u, da li on proverava, ali on je u medijima sam objavio službenu belešku obaveštenju izjavu koju je dao policijskim inspektorima radne grupe na okolnosti njegovog učešća u nekim od tih privatizacija i to je obrazlagao i govorio. Zatim je tu gospodin Dragan Đurić sa privatizacijom Veterinarskog zavoda, znači poznat kao bivši predsednik fudbalskog kluba Partizan. Oni između ostalog radili sa regresivnim đubrivom i sa nekim drugim firmama, imaju tako malo širi opseg. Svi su dakle u svemu, da tako kažemo. Eto, otprilike tako. Mešano meso ili mešana salata. Gospodin Jaković, da li bi sad vi mogli da mi kažete, našim gledalcima naravno, dakle, vi ste dugo godina radili u MUP-u, širom Srbije ste poznati inspektor. Ja se ne razumijem u činove nekog MUP-u, ali pretpostavljam da to biti inspektor nije mala stvar u MUP-u. Nije mala funkcija, tako da kažemo, nisam, kažem ja lično, nisam upućen. Sada ste, izvinite, sada ste u penziji, dakle, koja je vezana za rasformiranje radne grupe. Dakle, država je rešila da se oslobodi svog kadra koji je za nju bio optužujući praktično, pa ga je ona napravila više. Dakle, vi imate tamo prijatelje, znate ljude, znate situaciju u MUP-u. Dakle, da li MUP danas ima snage, ako bi postojala politička volja, dakle, da ispuni to šta aktuelna vlast obeća narodu? Jer je, koliko sam ja razumeo, jedini pravi instrument ispunjenja takvih Vučićeve volje, dakle, policija. Ne vidim drugi način, policija i tužilaštvo, naravno. Moja procena je da MUP
danas. Nema operativna sposobnost da se i ove ozbiljnije pozabavi sa i ove ozbiljnim kriminalitetom pa i političkom korupcijom i da je to upravo cilj i nastavak rasformiranja radne grupe. Ima tu mnogo elemenata i mnogo detalja koji bi iziskivali prije svega možda i neki naučni aspekt istraživanja koji nije toliko popularan za širu javnost. Znači, još jedno, politička korupcija je zadovoljna sa svim ovim. Ona je u ovom trenutku jača od nas, bila jača od nas, sad je mnogo jača od nas. U jednom trenutku će biti toliko jača da više neće imati neprijatelja. Imate fudbalsku utakmicu, igraju dva tima, svi znamo po 11 igrača. Pa sad sudija želi da pomogne jednima. I onda da crveni karton tamo nekome, pa sad igraju 10, ne 11. Ali ovi 10 se dosta trude, pa znaju da pobede. Onda sudija daje još jedan crveni karton. Pa daje još. Politička korupcija daje crvene kartone. I uvodi igrače koji nisu dorasli u ligu. I oni popunjavaju. I mi sada imamo tim koji igra u Ligu šampiona sa timom iz takozvane beton ligi. Eto, to je odnos. Da li tim iz beton ligi može da pobedi Ligu šampiona? Da li MUP u ovom trenutku ima operativnu sposobnost? Postakla su me razmišljenja upravo u nekoliko zadnjih promocija i ovo vaše koje niste ni najavili u pripremi za ovaj razgovor, da uz pomoć nekih kolega koji žele da se pridruže mojim naporima, obrazložimo za javnost vrlo preciznije i mnogo detaljnije tu činjenicu da MUP nema operativnu sposobnost za iole zbiljnih kriminalite. To je, da kažem, ozbiljno jedno promišljenje koje nije strano ni običnom svetu. Dakle, običnim ljudima koji stvarno gledaju otvorenih očiju i to ne samo sada pričam o ovom segmentu srpske stvarnosti, ali ja bojim se i u svim drugim segmentima. Ali dobro, dakle, već se polako približavamo 30. minutu, tako pokazuje časovnik, ne, što se mene tiče, dakle, stvar je vrlo ozbiljna i, kako bih rekao, veoma zanimljiva sa raznih aspekata. Znači, sada se ovo nekome može činiti kao daleka prošlost, a meni se čini kao najozbiljnija aktuelnost. Dakle, kao nešto šta će nas sačekati negde jednog dana da nam pravi ozbiljne probleme koje mi sami nismo očigledno sposobni ili spremni da rešimo. U ovom času, da kažem vašim gledalcima da vi spremate i novu knjigu, pretpostavljam na ovu istu tematiku, ili bar slično. U pitanju je novi projekat koji organizacija Građanskog društva Institut za istraživanje korupcije KRE iz Pančeva realizuje također uz podršku Fondacije za otvoreno društvo Srbija i nadamo se uz podršku, eto sad već uspostavljene mreže pre svega lokalnih medija i lokalnih partnera nevladinih organizacija. Naziv projekta je Vladavina prava u Srbiji, na primjer u MUP. Tako da mislim da će to početkom sljedećeg godine u nekim prvim mjesecima biti realizovano i da će možda biti nova prilika da se opet vidi. Dakle, vi pričate o ovim istim problemima, ali sa stručne strane. Da. Dobro. Gospodin Janković, ja se nadam da je vama prijelo gostovanje u Vranju, da vam je prijelo ovaj razgovor sa nama, da je našim gledalcima, naravno, prija da čuju ovo, rekao bih, drugačije mišljenje u ovoj poplavi istih mišljenja koje nas, bojim se, ne vode daleko. Dakle, glasovi kao što je vaš, makar i to bili usamljeni, mislim, imaju podršku širom ove zemlje od normalnih ljudi koji su na način na koji ste vi ili svako od nas posebno, dakle, zabrinuti za situaciju u ovoj zemlji koja očigledno nije najbolja i očigledno ćemo veoma teško da izađemo na kraj s tim u nekim normalnim vremenima. Ovim nećemo nikako, ali u nekim normalnim, bojim se također, imat ćemo ozbiljnih problema sa shvatanjem i, da kažem, prežvakavanjem ovoga, između ostalog i ovoga o čemu vi pišete.
Nadam se da ćete uskoro završiti svoj novi projekat, da ćete biti ponovno gost Vranja, ponovno gost tih vranjskih, ponovno gost naših podcasta i da ćemo tada, nadam se, pričati o nešto veselije atmosfere. Pozdrav svim vranjancima, moje zadovoljstvo je ovog puta bilo veće, sljedeće ću propustiti vam. Dobro. Poštovani gledalci, hvala što ste bili uz drugi poredu podcast Infovranjskih, koji smo realizovali uz pomoć European Endowment for Democracy i ostavite uz Vranjske. Infovranjske su pripremile mnogo toga za vas.